jesi. Dobroveče, Darko. Dobroveče. Osjećaš li, Ana, da ti se malo ljulja tlo pod nogama od kako je Sanja otvoreno i direktno izrazila svoje simpatije prema Anđelu? Kako? Izvini, Darko, nisam te čula. Osjećaš li se da ti se drma tlo pod nogama od kako je Sanja direktno izrazila emocije, simpatije prema Anđelu? Ne, pa ne. Sanja mi je čak i slatka u ovim izlaganjima. Mislim, iskreno ti kažem, ne mogu baš da procenim da li je iskrena ili se šali, ali simpatično mi je ovo izlaganje, ali da joj se sviđa, ima pravo da joj se svidi bilo ko, ne samo on. A reci ti meni, kako ti reaguješ na to što Sanja smatra, po svemu sudeći, da si ti Anđelu neka prolazna avantura i stanica i da će ubrzo u nekom trenutku on produžiti dalje? I da će te šutnuti, pa će otići kod nje. Da, pa znaš kako, iskreno ti kažem, svako ima pravo na svoje mišljenje. Vreme će pokazati sve što treba. Ne bih sad ja tu da se ja ubeđujem sa nekim, da objašnjam svoj odnos ili bilo šta. Tu smo gde smo, vidjet ćemo, svi će imati prilike da vide šta treba da se desi. Desit će se i to je to. A kako stvarno komentarišeš to što nekim zadrugarima koji vas komentarišu, deluje kao da između tebe i Anđela ne postoji taj neki vibe i ta neka iskra. I na kraju krajeva to što ste baš nekim konkretno za drugarima, vas dvoje onako non stop pred očima i na skeneru. Evo može i Anđelo da ti se pridruži pa da zajedno to komentariš. Ja se ne vodim mišljenjima drugih ljudi. Njima je čudno što se mi nakon 10 dana veze ne svađamo, što se ne prepiremo, ne vređamo. Ne znam, verovatno kada bismo ovde imali svađe, da li za stolom ili da se jurimo po sobi, verovatno bi onda tada rekli da je ta veza iskrena ili šta god. Ja to ne smatram. Imamo miran odnos, meni to odgovara. Da mi odgovara, ja ne bi bila u tom odnosu. Niti mu sad nešto preterano zameram, niti bilo šta, tako da nema oko čega da se svađamo stvarno. Anđelo? Zbog čega iritirate neke zadrugare? I šta misliš, koga najviše iritiraš ti i tvoja veza sa Anom? Dobroveče, Darko, i tebi, Dušici i Milani. Pa šta znam, bilo je tu, ajde, bila je priča tu, Ša je potegao tu priču da je njemu to sve fejk. Kapiram ja da tu ima dosta još niko i tako misle. Tako je bilo nekim prethodnim sezonama sa nekim parovima isto, ali... Mene to ne zanima. Mi ćemo pokazati i dokazati prvenstveno nama i nema potreba da dokazujem bilo kome drugom. Nama je najbitnije, odnosno meni, da nama dokažemo da li je to pravo, iskreno i koliko će to da traje. A mislim da je ovo pravi put da to sve ide onako nekom putanjom koja ide sve bolje i bolje, sve više i više. Mislim da je bolje tako nego da ste na vrhu i onda da idete jako brzo na dno. Tako da meni se sviđa uspon, ne volim padove i mislim da sa ovakvim ponašanjem, ovakvim našim odnosom možemo sami sebi da dokažemo da je to to. I nisam neko ko govori posle 2 dana da je zaljubljen i da je odlepio, niti da voli posle 4,5 dana u realitiju. Niti sam neko ko dolazi ovde da traži veze i ljubavi, nego uđem i, kao što već svi znaju, ili ulazim i kažem odmah u startu ne želim vezu, ili kažem da želim, s njom sam rekao da želim vezu i to je to. Kako će biti, zavisi samo od nas. Ne može da me poremeti ni jedan drugi komentar. Lepe si komplimente dobio od strane Sanje Grujić. Koliko ti to imponuje i šta generalno o njoj misliš? Da li ti je interesantna? Pa znaš kako, naravno uvek je lepo čuti, slušati komplimente na svoj račun i hvala joj na tome. Prosto, lepo je sve to, ali ja sam zauzet i meni je u glavi samo Ana, odnosno samo me Ana zanima. Tako da hvala Sanji. Čekaj, da li je moguće, Anđelo, da te ne zanima ovakva devojka poput Sanje Grujić? Ne, znaš, ja sam rekao za Sanju da se meni dopada kako ona, to smo i imali priliku i u studiju da pričam. Znaš kako te Sanja ishvalio u studiju, ne bi verovala. Da, dopada mi se
kako ona izlaže, kako sagleda situacije, kako nekako priča razumno i sve ostalo, to se meni kod nje dopada. I to sam rekao njoj i rekao sam da, već ponavljam drugi, treći put, da mislim da je ona osoba koja može da pokaže da ne treba imati predrasu na osnovu fizičkog izgleda. Ali tako da imam lepo mišljenje o njoj i smatram da je izuzetno elokventna, ali u nekom drugom pogledu što se tiče da je gledam na drugačiji način, to ne radim zato što na taj način gledam samo nju. I tako će i biti u budući. Ali hvala svakako Sanji i drago mi je da od nje čujem tako zato što ona ima šta da kaže. I ima i tekako. Znaš kakav je Sanja hit na Instagramu, pogotovo sad ovih dana kada je prepričavala da je na teletekstu kao mala čekala film Tarzan, a u stvari pomešala ono Titanic, nego ona misla da je to Tarzan. Bog. Dobro, ja moram da pozovem i jednog svedoka da on kaže šta vidi, šta zna i kojim informacijama barata. To je Đole Kralj VIP. Đole, stani tu tik do Anđela, verujem da će mu biti drago. Evo Đoleta, evo Đoleta. Možeš tu do Anđela. Ne, pored njega, a? Pa, na primjer, mislim da će mu tako biti draže. Na drugi televizor. Đole, slušam te, sve mi tračeve prepričaj. Neće ništa, tiše malo. Đole, priča, tišina. Đole, ispričaj mi odmah sada sve tračeve. Šta si ti vidio da Anđelo radi, kakva mu je veza sa... Kakva mu je veza sa Anom, s druge strane, ima li tu nekih varnica prema Sanji, sve mi kaže. Samo kad se utišaju malo za drugari. Ljudi, utišite se odmah. E, hvala. Pozdravim, evo, Anđela već gleda moje Versace patike. Remek delo, da. Da, da, da. A ljubomoran je, pusti ga na tvoju brendiranu garderobu. Pa možda bi njegova stopala savršena bila u ovim patikama Versace. Teško. Da. Pošto on baš voli da mu se malo futiraju stopala. Ne, ja volim ženska stopala. Pa ne, pa ne znamo, vidit ćemo šta ti voliš, vidit ćemo. Ne svoje, nego ženska. Vidit ćemo kad Ana primi bocu na Sokolcu, da li će s njom i dalje da bude. Dobro. Pa ništa, mišljenje, naravno fake mišljenje. Fake mišljenje, upravo, on ima fake mišljenje. Lepo je rekao, možemo da se... Hvala, Darko. Ne, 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 ne. Ajde. Naravno, dečko je... Šta, laže svo vreme. A šta laže? Pa zato što je u prošloj sezoni baš bio tih i povučen, navodno zbog matore i Sanje. I sad je ušao ovde da se opere. Zbog šta je uradio njegovoj BFF drugarici. A i sad, što ne bi malo iskoristio devojku koja je išla od sose do sose, tako reći. Kako se kaže kod nas u Vojvodini to. Tako da ona je najlakša ovde po mom mišljenju i odmah se uhvatio nje. I dok ona uskoro ne primi bocu, ostaće s njom 100%. A čekaj, što se Anđelo kao takav muškarac koji je poželjan, istina, vole ga devojke, je zgodan, lep i tako dalje, što se uhvatio kao što ti kažeš za najlakšu? Pa to mu je najlakša. A ko ima ovde od laših devojaka? Nema. A čekaj, Ana je najlakša od svih? Pa ona. Zato što ona čim je ušla, odmah je prvi, drugi, treći, četvrti, peti i naravno s nikim nije uspela i eto. Sačekala njega, isto, jednostavno su se spojili, eto. Ana, Đole kaže da si ti najlakša devojka u kući, ti mirno stojiš i ćutiš. To mi ne liči na tebe. Kažem ja, kažu pola za drugara. Darko, lepo si rekao, Đorđe priča. Šta Đorđe? Ne znam da li treba ja da imam bilo kakvu reakciju. Pa izvini, Ana, to je Đole Kralj VIP. Pa baš zato što je to ta osoba. Pola za drugara priča, samo što niko nema muda da kaže njoj to. Baš zato što ta osoba priča, ja stvarno nemam nikakve razlike. Da ide od kurte do murti, da ide sa njih pet, znači, čim je ušla... A ko to ne sme još da kaže, a isto misli kao ti? Pa, ne znam, neće niko da ustane, eto. Ustanite, neću da tinkarim, neću da tinkarim. Eto, u četvrtak je bila na... Meni nije jasno zašto ovaj dečko i ova devojka ne raskinu, ako svi zadrugari tu ne vide ljubav, Sanja mu izjavila ljubav, ti su to ispala, treba da raskinu još večera i da se odmah smuva sa Sanjom zbog zadrugara.
Otkud ti smeš imati svoje mišljenje? To je moje mišljenje, ja znam šta govorim. Tako da 100% Darko, pola kuće to misli, samo što ne sme to njoj da kažu. Ja sam rekao i izašao čak i na kliku kako je moje mišljenje i to je to. A živo mi interesuje, Đole, zbog čega ti od početka imaš neko loše mišljenje o Anđelu? Da je kvaran, da je onako mutan, prefarban, namazan? Pa kako mišljenje može čovjek da ima koji je svoje drugarici takvu nožinu, sekiru od zaba u leđa? Mislim, ono što se desilo u prošloj sezoni, to se pričalo i pisalo. Tako da imao sam i prilike da gledam šta je on njoj to. I navodno kao odmah je pao psihički i ugasio se i izašao. I sad je ušao da zaradi lovu. Eto, ima hvala Bogu Anu. Ima hvala Bogu Anu i dobro, pa nisi ostao do kraja. Ostao si do ne znam kog mesta, do Marta. Da, do aprila. Ušao da zaradi parice i eto, što kažu. Tako da s njom će da fura, koliko fura i to je to. Je li misliš da bi Sanja bila bolji izbor za njega? 100%. Sanja je jedna devojka prezgodna, prelepa, mislim šta o njoj reći. Ana nije zgodna i lepa. Vidi. Tako da 100%. Znači Sanja je među tri najlepše devojke u kući. A šta Ani fali? Pa ništa, Ana je okej devojka, ali lakša je, tako reći. Lakša. 100%. Da. Lakše. Par kilograma. Lakše doći do njenog srca. Dobro, hvala ti, Đole. Čuli smo moralni ekspoze Đoleta Kralja VIP-a. Ljubavni terapeut. Pa dobro, što da ne. Mislim, Đole je iskusan u tim stvarima. Jesi. Hvala, Anđela. E da, Anđela, htio sam takođe da te pitam, šta je neko ko ne misli ništa lepo o tvojoj vezi sa Anom? Kako gledaš na te njegove komentare? Da li ste ti i Ana tako mirni i staloženi, čudni njemu zato što je on navikao očito na drugačiji neki odnos koji imao konkretno sa Tarom? Jednom jedan pametan čovjek rekao da nikada ne treba slušati savete ljudi na čije mesto ne biste želeli da budete. Mislim da je to dovoljno od mene. A kako reaguješ na Nenadove pokušaj da te ponizi i diskredituje tako što će ti govoriti da si manekenčić, da si skroz nebitan lik, da si padobranac i da on nema šta da priča sa osobom koja ne zna za kodekse, niti ih poštuje, niti i što toga radi? Pa šta da kažem, ja se na to nasmejem zato što toliko sam mu nebitan da uvek počnem da vileni kada smo u nekoj raspravi, a još sam mu nebitniji, pa mi ne da da porazgovaram rečenicu sa njegovom bivšom devojkom. A što je to tako? Kako? Što je to tako? Pa zato što sam nebitan. Ja sam nebitan, a on je lagan. Nenade, imaš li ti možda neki komentar? Ko? Ti, Nenade. Ja? Da. Dolazimo do zaključka da je tebi Anđelo na neki način rak rana. Da li je to tako i zbog čega? Nije, nego ja sam realno neko ko ne voli ljude.